Često smo svi bili u situaciji kada bi da vratimo vreme, lepe momente i tako dalje. Ja sam danas došao sa jednom namerom u ovaj ribolov, upravo tom, da vratim, ne mogu vreme da vratim, ali da pokušam da vratim neke situacije i lepe momente. Dobro jutro, dobar dan, pozdrav dobri ljudi. Ja se nalazim na jezeru Mikalas u Borči, pecam poziciju 10. Zašto baš ovu poziciju? Zato što mi je onako ona posebno draga. Na njoj sam imao pre par godina, onako, nije moj lični rekord, ali je jedna od najlepših onako slika koju sam uspio da zabeležim, i jedna od najlepših riba koju sam do tada imao. A skorašnja situacija je bila da sam bio sa mojim drugarom Dejanom ovde, upravo na poziciji 10, i tako smo lepo lovili, ali ja sam taj ribolov krenuo od kuće onako, ajde idem da uživam, da se opustim, nisam nosio ni kameru, ni ništa nisam nosio. I to je prošlo tako kako je prošlo. Ok, imam slike, zabeleženo je sve i lepe uspomene, ali meni je video. Ja ipak volim onako da snimim to, zabeležim i posle nekog vremena da evociram uspomene i vratim se i odgledam to, i često odgledam neki svoj video tako koji sam bukvalno i zaboravio. Voleo bi da mi ovo bude jedna pa bar slična kampanja toj. To je bilo pre jedno mesec dana otprilike, kažem, na istoj ovoj poziciji. Tu sam imao lični rekord što se tiče amura, negde 24, prelep amur. I ušlo nam je onako, baš nam je amur seo na hranilište. I jako lepo smo lovili. Što se tiče ribe, ostali smo nekih 36 sati. Od toga smo lovili 24, trebalo je otprilike oko 12 sati da uđe riba na hranu. Sećam se, i tako smo lepo lovili da bukvalno sam poželeo da vratim situaciju, da vratim moment, da vratim ribolov. Ne mogu vreme da vratim, ali ajde da vidim da li ću uspeti to sam da uradim bez Dejana. Nadam se da hoću. Radni dani su ovde, dozvoljen brodić za razvlačenje sistema, ja ću se poslužim istim. I bukvalno, ajde da kažem, u ovaj ribolov sam došao onako sa nekim targetom. Taj target su mi amuri, ali ovakvi amuri, ti veliki, što mi kažemo, konji. Oni vole hranu, vole količinu, pa ću da se poslužim brodićem i da naspem količinu, da naspem hranu, da pokušam privući tog velikog amura koji mi je target u ovom ribolovu. Vidjet ćemo šta će da bude vreme. Što se tiče vremenskih parametara, je neka jutro seo promena, ali danas, sutra i preko sutra onako fine temperature, preko 30, 32, 34 do 35 preko sutra. Trebalo bi da bude sve ok sa te strane, i nadam se da će ovo biti još jedan uspešan ribolov, još jedan uspešan video, još jedna uspešna kampanja na mom YouTube kanalu, i da ćete uživati jednako kao ja. Ja ću sigurno uživati kako god da bude što se tiče ribolova. Naučio sam da uživam, volim da uživam, zaljubljenih sam u prirodu, to svi znate. Ja ću sigurno uživati, a nadam se da ćete i vi. A sada, pošto sam stvari istovario, posao, zabacivanje, bla bla bla, do prve ribe. Nadam se da ću uskoro i da imam neku ribu. Milkica će mi pomoći malo da se raspremimo, jel da, Milkice? I da brzo uhvatimo neku ribu. Hoćemo, baci 5, ajde, baci 5, bravo!
Konačno sam zabacio i razvukao sisteme. Vidim da je riba tu, muva se, ćao kule, muva se riba tu, malo imam neki lajner, neko prolaženje, što je jako dobro. Odlučio sam 2 štapa da levi i srednji da razvlačim, a ovaj desni da zabacujem. Ali sam ih bukvalno koncentrisao na par metara. Ovaj mi je, čak sam desni, taj koji zabacujem, pustio malo duže od ova 2. Tako tako ću i ostati kada formiram ovdje hranilište sa brodićem, da mi ovaj desni koji zabacujem bude dalji i prilikom dolaženja do spota da mi prvo riba naiđe na mamac. Njega ću, kažem, zabacivati. Ova 2 sam razvukao, na 2 štapa sam išao, jedan pop-up mango, drugi pop-up med, a treći sam išao bojila šljivu. Pa ćemo vidjeti. Uglavnom, sviđa mi se, vidim odmah tu aktivnost ribe, to mi se sviđa. I što mi uliva optimizam i onako daje neku lepu nadu. Tako da sad čekamo, uradili smo sve što je do nas, za početak bar. I evo, posle nekih otprilike, pa 2,5 sata od zabačaja, imam ribu, srednji štap, bojila šljiva sa sunđerčićem. Uz malo sreće, bit će u kadici. I evo je i ona prva riba za koju uvek govorim da je mnogo bitna i jeste. A mislim da imam još jednu na štapu. Jo, da. Idem brzo. Ja, ran! Idem brzo sa ovom nazad. Čeka me druga. I evo, vidjeli ste sad situaciju dok sam se slikao sa ovom ribom. Druga je uzela. I ovo je ovaj štap koji zabacujem. Desni štap. Onda je ušla i u levi. Pa sam levi na brzinu izvadio da mi ne smeta. I sad kada izvučemo, sva 3 će biti na polju. A uz malo sreće i ova riba će se naći u kadi i na polju. Ovoga puta krljuštar. Tu je. Evo i druge ribe. Nemirnog malog krljuštara. Evo, malo se smirio. Idem odmah sa njim nazad i da vraćam sisteme. Prvo ovaj zabacujem, onda ova 2 razvlačim i čekamo nešto veće.
I evo još jedne ribe. U međuvremenu sam imao jednu koja mi je nedugo posle kontre spala. I posle nekih pola sata otprilike kucam iz srednji štap. To mi je bilo na levom, ovo mi je sad srednji. Pa mi je malo otišla desno, tu desno imam neko granje. Ne bi baš volio i ovu da izgubim. Nadam se da neću. Lepo se bori. U šarani, to nije mala riba. I da, evo je. I evo konačno jedne veće ribe. Jako lepa riba. Morao sam da ga izmerim. Pokazuje na vagi. Tačno 15,5 kila. Krljuštar, prelepa riba. I baš je napravio pozu za slikanje. Fino se naježio. Idemo odmah sa njim nazad. I pošto mi je to srednji štap, uzeo je inače boilu Blackberry sa pop-upom Strawberry, pošto mi je ovo srednji štap, sad ću da ga razvlačim, a sa njim ću odmah razvući i levi. Tako da, i mislim da ću staviti i na levi boilu, pošto mi bolje uzima boilu, tako se bar pokazalo, evo, do sada. Idemo na posao i da ga vraćamo brzo. Da iskoristim ovu malu pauzu i zatišje u ribolovu i da ne ostanem dužan za detalj. Nisam rekao odmah na uvodu kada sam pričao o samom spotu. Spot mi je kako mi štapi ovako stoje u rod podu. Kada razvlačim na 96 metara, što će značiti kada ovaj treći zabacujem odavde na nekih 103. Tako da sam tu negde metar do 2 otprilike od sajle kao ovamo. Tako smo i prošli put lovili, tako sam i sad. Znam da je tu dobra tačka. Do sada mi je više uzimalo boilu sa pop-upom. Probat ću i tigrov orah onako da presečem sa podizačem i to ću sada da probam, pa malo da eksperimentišem što se tiče mamaca, ali generalno boila sa pop-upom to mi najbolje uzima. Pa i vidjet ćemo, dan lagano odmiče. Ima još da se peca naravno danas i samo ovaj vetar da nam se malo smiri, baš je katastrofa onako kada se razvlači i smeta iza čamac. Ajde, zabacivanje manje više nije neka daljina tih 103 metra, ali razvlačenje je malo otežano, ali dobro, za predveče negde je najavljeno smirivanje vetra, tako da će i to da se stabilizuje, da bude okej. Ništa, lovimo dalje pa ćemo vidjeti šta će da bude. Taman me fino riba ostavila na miru da ručam.
Završavam ručak i kuca mi levi štap. Tu mi je bojila šljiva i pop-up strawberry. Double run. Da. To je to. Double trouble. Wow. Počinju muke. Fine muke. I jedna u mreži. Idemo sad i drugu. Nažalost, jedna riba iz double rana mi je otpala, ali ovaj lepotan se našao u kadi, ovaj prvi. Jako lepa riba. Baš lepo očuvan kraljuštar. Samo da nam dozvoli jednu fotografiju i vraćamo ga odmah. Evo, bit će toliko dobar. Bio si Daso dobar, ideš nazad odmah. I treba sad da razvlačim sisteme i prezabacit ću ovaj treći, tako da sam onda ponovo zabačen i miran i čekam, ali čekam ono. Ajde vidimo. I evo, ne dugo nakon razvlačenja sistema, srednji štap, opet imam ribu. Bukvalno tu je riba na hranilištu je, a i dalje pune komore od brodića pri razvlačenju da bi natrpao onako što više hrane na to hranilište. Pošto ostajem par dana, naravno da mi je to cilj da mi se tu riba zadrži. I evo još jedne baš prelepe ribe. Jako lepa riba. I što je zanimljivo, isto je veća i došla je, uzela je bojilu blackberry sa pudizačem strawberry. Tako da bojila blackberry izgleda opravdava epitet bojila za velike ribe. Jako lepa riba. I očuvana i borbena i... Baš lepa riba. I
Idemo da se nazad. Idemo odmah sa njim nazad. Razvlačim štap. I čekamo još ovakvih lepotana. Zaista prelepa riba. I evo još jedne zaista prelepe ribe. Bukvalno su sve kao, ovih par posljednjih kao preslikane. I što je zanimljivo, jako lepe ribe. Baš lepa riba. Ovaj je uzeo bojilu šljiva sa pop-upom. Isto. Šljiva. Baš lepa riba. I ovo je za ovdje, rekao bih, neki prosjek što se tiče same kilaže. Tu su negdje 13, 14, 12, 13, 14 do 15 prosjek. Idemo dalje. Čekamo još ovakvih lepih riba. I evo ne zadugo još jedna riba. Kakav beg. Jako lepo se bori. Čini mi se da je veća riba, ali ajde. Osjećaj nekad zna da vara. Mada mislim da me ne vara, ali vidjet ćemo da se ne rodimo prerano. Ja, double run. Ja, double trouble, da. Ovo se zovu slatke muke nas šarandžija. Double run. Ova riba mi je skoro ušla u Meredovu. A evo, kucala mi je druga. Pokušat ću da se izborim. Kažem pokušat ću, a da ne izgubim ni jednu ribu. Sad već mislim da može. Da. Evo. I evo još jednog lepotana. Bojila blackberry i pop-up strawberry. Jako lepa riba. Žao mi je zbog onog što nisam izvukao i ovog drugog u double runu, ali ovaj je prelep. Idemo dalje, sad ću da izvedim i ovaj drugi, pošto tu nekih sat vremena, sat i po čak nisam imao ništa, pa da razvučem oba. Idemo. Ovoga puta sam samo razvukao sistem srednji
i levi štap i kucam i levi štap. Uzeo sam da montiram šator, pošto lagano se dam bliži kraju. I evo, prekinula me riba. Da, evo ga. Evo ga, u sumrak. Jedna lepa riba. Iako je ovo uvod u noć pred nama, sigurno je da će biti besana. A ja idem sada da je vratim i neću razvlačiti štap, samo da montiram šator, pa ću onda da vratim i obilnije nahranim pred noć. Nervozan je ovaj mališa, idem da ga vraćam, to jest i nije baš tako mališa, ali malo mu tepam. Evo, sa prvim mrakom i prve slatke muke. Double run. Razvukao sam ova dva štapa pre jedno 10 minuta, bukvalno i seo u stolicu da sečem bojile u spod mix. I kuca jedan i krećem da vadim ribu. U tom kuca drugi, onda sam mislio da je riba pokupila, ali nije. Sad ću možda imati muku ovdje što će mi ovaj pokupiti. Treći. Op. Prva je u mreži. Ne, druga riba je ipak otpala. Danas 3 identične situacije, 3 double rana. Iz svakog double rana samo jedna riba je izvađena. Nažalost, ostavio sam ga u rod pod samo dok usačim ovog i on je u tom se oslobodio. Ništa, idemo dalje, idemo da slikamo sada ovog, pa razlačim oba sistema. I evo s prvim mrakom jedan jako lud golać. Evo, malo se smirio. Dozvolit će nam fotografiju. Ovaj das odmah ide nazad, razlačim oba sistema, a stavio sam inače ovdje bojile većeg promjera, rekao ajde za noć, da me ne diže svaki čas. Čak Tiger 22 mm, ali eto, nije trebalo dugo, 10 minuta. Mislim da je sada pravo vreme za spavanje, pa ajde laku noć.
Kadici mi je definitivno najveća riba danas i mislim da je ovo odjeva današnjeg dana. Kako lepa riba. Da, definitivno najveća riba danas. Prelepo. Baš prelepo. I da, ovo je definitivno odjeva današnjeg dana jer izvadit ću štapove, treba mi malo sna. Posle ove današnje ludnice, a verujem da me isto takva ludnica čeka sutra. Tako da ću odspavati noćas bar jedno 4 sata sad da spojim i da sam za sutra koliko toliko odmoran. Vraćam ovog lepotana i idem u krevet malo da odspavam. Vidimo se ujutru. Pa dobro jutro, dragi ljudi. Vreme je da se lagano budimo uz kaficu, čaj. Ja sam ustao, sad je negde oko 5:30. Nisam još razvlačio sisteme. Ovaj jedan štap koji zabacujem sam zabacio. Sisteme ću razvući. Samo da skuvam čaj. Sedem popijem čaj na miru, pošto desi se često ovde da riba uzme gotovo po razvlačenju, tako da ću prvo da sedem popijem čaj, onda ću da razvučem sisteme i lagano da uđem u novi dan. Nadam se da ću danas opet seti kao i juče. Juče vidjeli ste onu ludnicu. Nadam se da će danas biti nešto slično, odmorio sam, tako da idemo u novi dan.
Evo jedne jako lude ribe za početak ovog dana. Nadam se da će i dan biti jednako lud kao i ova riba. Nisam uspio da snimim vađenje samo ono tu na kraju zato što sam imao 100 obaveza ovdje na obali, a riba je toliko bila luda da je ušla kod komšije. I onda sam morao malo da je izdrilam da ne pokupi njegove sisteme. I evo je. Prva za danas u kadici. Uzela je Builu Blackberry i Pop-Up Strawberry. Definitivno Buila Blackberry u ovoj kampanji daje najbolje rezultate. Idemo dalje. Vraćam ga i razlačim sad taj sistem. I onako punim komore. Taman sam seo da doručkujem i kuca mi levi štap i riba mi nakon jedno 20 sekundi otpada i zatim mi kuca, u tom momentu mi kuca srednji štap. I evo, tu je riba, uz malo sreće da izvučemo. Sam je morao malo isforsirati zato što otišla je prvo levo pa se onda vratila desno. Kod jednog pa kod drugog komšija. Da vidi šta ima u komšiluku. I evo je. Evo još jedne lude ribe koja me totalno okupala. I evo još jedne ribe, posle nekih prilike, ajde da kažem sat i po pauze, razvuku sam ponovo sisteme i kuca mi riba, s tim što sad imam problem, jer mi je pokupila i srednji štap, ali pokušat ću tako da izvučem zajedno. Evo još jedne lepe ribe i jako lude ribe. Inače, generalno je ovdje jako lude riba. Idem odmah s njom nazad i oba sistema sad razlačim, pošto je na jednom bila ona, a drugi pokupila. Idemo. I evo još jedne ribe, samo nekih 10 minuta po razvlačenju, bukvalno
mi je uzela mamac. I evo još jednog lepotana. I jako ludog lepotana. Idem odmah da ga vraćam. Okupo me. I nazad na posao. Evo opet ista situacija. Jedno 10-15 minuta po razvlačenju, opet mi kuca riba. I opet isti štap. I evo jednog mališe koji je sa sobom u ustima doneo još jedan sistem, feeder mala udica i jedno 1,5 m najlona, 2. I drago mi je da sam ga oslobodio od toga, jer verujem da je baš bio izmučen. Ribe tako kad vuku sa sobom sistem u ustima budu izmučene. Vraćam ga odmah nazad, da ga ja dodatno ne mučim. Smijem se sam sebi. Ovaj štap sam uzeo i zabacio. Nisam razvlačio, nego uzmem i zabacim ga. Pošto kontam dole hranilište, ima hrane dovoljno, rekao ajde samo ću da uzmem i da ga zabacim. Zabacim ga i vadim drugi, rekao ajde isto ću i sa drugim da uradim, pa ću onda da ručam, da su mi štapovi u vodi dok ručam. I kuca mi taj štap srednji koji sam zabacio, pa bukvalno, eto, ne znam da li par minuta prošlo. Dole ima hrane na hranilištu, pošto sve vreme onako baš punim komore. I pretpostavio sam da će biti dovoljno samo da ga zabacim. Sad bi možda već i mogao. Da. Evo ga. Evo jednog bucka. Ovakvog nisam imao u ovom ribolovu. Mali, a okrugao, loptast. Prava vojvođanska riba, složit ćete se sa mnom. Pravi lala. Idemo nazad s ovim lalom. I sad definitivno neću da vraćam štapove dok ne završim ručak, jer neću nikad ručiti. I evo posle pauze za ručak razvukao sam sisteme. Posle nekih pola sata možda opet riba.
Priznaću da mi se ova riba uopšte nije činila ovolika. Jeste kratka, ali je bucko. I još jedan bucko. Idem nazad s ovim buckom i vraćam sistem, hranim i čekamo dalje. I evo po razvlačenju sistema opet nekih 15 minuta, možda malo više, 20-ak i opet riba. I evo još jedne zaista lepe ribe koja po redu danas iskreno nemam pojma. Baš lepa riba. I ovoga puta bojila šljiva i pop-up strawberry. Idemo dalje na posao. I evo ga, double run, double trouble opet. Ovo definitivno nije moja srećna kampanja što se tiče double runova. Opet double run i opet samo jedna riba na polju. To je ovaj lepotan. A druga riba mi je otpala. Ne znam već koji double run po redu. Isto mi se desi. Malo je nezgodno to što riba ode kod komšije. Ode u susedni boks i onda pošto pecam gore uz sajlu i onda ono odmah u startu krene u susedni boks i moram da isforsiram i onda se desi da naravno ne posvetim jednom štapu pažnju, jednoj ribi pažnju i onda mi se desi eto tako. Probat ćemo ovaj moment da ispravimo, da izvadimo dve iz double runa, ako ga budemo imali uopšte do kraja, nadam se da hoćemo. I evo sa prvim sumrakom riba. Srednji štap, opet bojila blackberry, pop-up strawberry. I tu je.
Poslednja riba u današnjem danu, pošto razmišljam da je kao i sinoć izvedim štapove i malo odspavam. Ali dobro, tek je prvi sumrak, pece ću onako neki prvi mrak, onako baš dok uhvati lepo. Vidjet ću kako se riba bude javljala. Evo. Zdrava, lepa, borbena riba, evo što se i vidi. Baš borbena riba i jako luda. Idem odmah sa njom nazad. Razlačim sistem i pre mraka da ukačim u još koju. I evo gotovo identična situacija kao sinoć. Prvi mrak i riba. Desni štap. Tu mi je bojila šljiva i pop-up strawberry. Malo je otišlo opet u desno, ali sva sreća pa nemam nikog u susednom boksu. Tako da sam malo opušteniji po pitanju toga. I evo je mreži. I evo jednog jako lepog i jako ludog golača. Okupao me je jedno 3 puta do sada. Nadam se da će se malo smiriti, samo da nam dozvoli jednu fotografiju. Evo ga. Toliko je bio miran. Zaslužuje odmah nazad da ide. Ja svakako nisam u onoj grupi ribolovaca koji vole da spavaju noću, ali sam sigurno u grupi onih ribolovaca koji znaju kada treba napraviti pauzu. Ja ću sada napravim pauzu, da legnem, odspavam. Posle današnjeg ovako dobrog dana, posle ovakvog ribolova, definitivno mi je potrebna pauza. Sutra pakovanje i put kući, ali pre toga očekujem ništa manje uzbudljiv dan nego juče i danas, tako da treba će mi odmora svakako i mislim da je najbolje rješenje, najbolja opcija da se sada isključim. Želim vam laku noć, malo da odmorim pa se vidimo ujutro. Pa dobro jutro, dragi ljudi. Kako je fino naspavati se, jeste zaista. Još pogotovo kada se danju onako izmorite. Zaspao sam sinoć kao beba i baš se naspavao noćas. Što se kaže, oran sam za novi dan i za
novu ludnicu, nadam se. Juče stvarno ludnica, baš sam lepo otpecao, mada i prekjuče i prvi dan i juče drugi dan. Vidjet ćemo danas treći dan, danas se opraštamo sa ovim jezerom. Naravno, do sljedeće kampanje, sljedećeg ribolova. I dalje nema onog amura o kom sam pričao i koji mi je bio target na početku. Nadam se, baš bi bilo lepo jutro, prva onako pomisao kada sam ustao je bila kako je bilo lepo, evo baš danas da uđe taj veliki amur kojeg znam da ovdje ima i kojeg sam ovdje lovio. Baš bi bilo lepo, ali ajde. Da se završi ovaj ribolov, da se završi kao jučerašnji dan, ja ću biti, malo je reći, prezadovoljan. Stvarno ribolov onako baš za poželjeti. Ja sam razvukao ova dva štapa, ovaj jedan koji zabacio i sad ću da doručkujem ukoliko me neka riba ne prekine, što je ovdje vrlo moguće. Isto onako punim baš komore, nadam se, kažem, tom amuru, ali ajde da vidimo šta će da donese ovaj treći posljednji dan boravka na jezeru. I evo prve ribe nedugo po razvlačenju sistema. Bio sam do komšije njemu da pomognem. Pa sam morao da trčim, što je dobro za jutarnje razgibavanje. Mislim da nije velika riba, ali da, nije velika, ali svakako me raduje zato što je prva. Evo ga. Borbeni ludi mališa. Uzeo bojilu, opet šljiva i popao strawberry. Idemo nazad, mališa. I dalje na posao. I evo i druge ribe. Posle nekih, pa ovdje je bila pauza od nekih sat vremena, da kažem. Primetim nešto malo slabiju aktivnost nego juče. I razmišljam zbog čega je. Jedinu promjenu koju vidim je to da rade aeratori, pritisak je isti, vetar je isti, temperatura je, ajde danas malo nešto više, ali ne verujem da to nešto utiče. E sad, koliko ima veze ovo što kažem sa aeratorima, vidjet ćemo, pošto su evo sad bukvalno pre ove ribe jedno 3-4 minuta ugašeni aeratori. Ne verujem da nešto mnogo to utiče, ali ajde moguće, ajde da vidimo. Sad je već spreman. Da. I to je to. Kljuštar je pitanje. Opet bojila šljiva i popav strawberry. Definitivno kombinacija u ovom ribolovu.
koja je dala najviše ribe. Idemo dalje. I evo nezadugo po razvlačenju još jedna riba, opet levi štap. I šta je jako specifično? Pokušavam da dokučim zašto uvek taj levi štap. I onda srednji razvučem tu gde mi je bio levi, a levi pomerim još levo i opet mi levi kuca. Tako da je to neke stvari nemoguće odgonetnuti, izgleda u šaranskom ribolovu. Jako zanimljivo. Mislim, meni se situacija zanimljiva zato što mogu samo da naučim iz njih. I uvek se trudim nešto novo da zaključim, naučim i shvatim. Ali nekad prosto je to, ne da kažem nemoguće, ali u nekim situacijama i nemoguće. Sad bi mogao. Sad se malo nadisao. To je to. Evo ga. I evo još jedne lepe ribe. Opet bojila šljiva. Pop-up strawberry. Isto meta, isto 13 što bi se reklo. Čak i isti štap. Možda do kraja i odgonetnemo. Šta je tajna levog štapa? Idem sa njim nazad i razvlačim, ali samo levi štap. Evo samo da se zabeleži sljedeća situacija. Svako u svojoj stolici. I imamo ribu, rekao bih. Da. I evo još jedne ribe. I ovoga puta desni štap, kao što ste vidjeli. I otišla mi je skroz u levo, nadam se da neće samo ući toliko u susedni boks da pomrsi tamo štapove. O, lepo je ovo riba. Mislim da se sad već nadisao. Evo i najveće ribe u ovom ribolovu u Kadici. Jedna stara riba iz Mike. Na vagi pokazao 17 kg. Kakav lepotan. Svi mi koji smo dolazili ranije na ovo jezero pamtimo ovakve ribe. Moje dve prve ribe su bile ne 17, ali 16, sjećam se ovdje. Jedan golać i ovako krljuštar jedan.
Idem sa njim nazad odmah. A, svaka ti čast. Prelepa riba. Vraćam ga i vraćam sistem, ovoga puta levi štap, to jest desni. Sad bi možda i mogao. Malo se nadisao. Da. Evo ga. Evo ga, ovoga puta jedan mališa. Debeljuca do duše. Evo ga. Lepo, idemo odmah sa njim nazad. I vraćamo sisteme i čekamo i dalje onog amura po kog smo došli. Samo što sam razvukao štapove i izostavim jedan detalj, da najlon provučem kroz swinger, što bi nekad i trebalo. I sva sreća, bio sam tu kod štapova, zabacujem levi štap i čuje mi se kočnica mašinice, obmotavam i riba već uzela. Znači, prošlo je bukvalno 2 minuta. Samo sam vratio brodić nazad, ajde nije 2-5 minuta. Vratio sam brodić nazad i uzeo da zabacim levi štap. Sad bi već i mogla. Da. Evo je. Uopšte, ali uopšte nisam imao utisak da je ova riba baš ovolika. Jako lepa debela riba. Mirkice, gde je riba? Vidi ribu. Milkica mi je nešto ljuta. A i ove debeljuce. Idem odmah da ga vraćam. Evo pauza posle ručka. Razvukao sam sisteme, neki 15 minuta. I riba. Tu mi se našao drugar Goran. Pozdrav. Da asistira na Meredovu. Evo ga jedan popodnevni, lepotan. I još jedna lepa riba. Iskreno, broj ne znam. Nije mi toliko ni bitan broj. Bitno mi je da fino peca i da uživam. Složit ćete se sa mnom, što je i najbitniji point svega. Idemo nazad sa njim i sad opet razlačimo štapove, a usput se i lagano pakujemo. Treba šator pakovati stvari koje nam ne trebaju u ribolovu.
Evo, dragi moji, završi se još jedna avantura, još jedan ribolov. Za mene još jedna jako lepa uspomena i jako lepa slika u mom albumu. Što se tiče samog ribolova, najuspešniji od mamaca, ajde da to pomenem, je bila bujila šljiva sa podizačem strawberry. To mi je najbolje davalo rezultate. 2 štapa sam razvlačio, jedan sam zabacio i tako sam ostao do kraja. Jako lepo sam lovio, lepe ribe. Jedino ostaje žal za onim amurom po kog sam došao. Nisam imao amura u ovoj kampanji, generalno ni jednog, a pogotovo onih većih. I ovo je samo jedan dokaz da možemo pokušati da vratimo neke uspomene i neke situacije, ali dobro je da to nekad ne uspemo, zato što su one jedinstvene i treba takve da ostanu. I to je, kao što sam rekao, i to je jedna slika u našem albumu koja treba da ostane takva kakva jeste. Još jedan razlog više da se vratim na ovu vodu, svakako ovde volim da dođem, ovde sam imao svoje onako, ajde nije prve ozbiljnije ulove, ali onako da kažem lepše ribe i onako sve me to vrati u period. Znamo šta se desilo na ovom jezeru, taj nesretni pomor. Sada se jezero jako vratilo u život, jako vratila riba. Svaka čast domaćinu, da se zahvalim domaćinu Kuletu i mom bratu Nemanji. Hvala vam ljudi puno na svemu. Zaista volim da dođem ovde, volim da uživam i uvek ću se rado vratiti ovde, uvek ću doći ovde. I kao što sam rekao, pokušao sam da vratim te neke momente, te neke situacije koje sam ovde imao sa svojim drugarom Dejanom. I ne da nisam uspeo, jesam uspeo na jedan drugi način, ali ne na onakav način i ne u onoj meri u kojoj sam to doživeo sa njim. Još jedan dokaz da iskrene i prave prijatelje treba da čuvamo i sve te situacije neke lepe koje imamo sa njima i da nam to ostane jedna draga slika u albumu. Ja ću vas za kraj pozdraviti sa jednim sportskim ribolovačkim pozdravom Bistro. Kao što uvek kažem, do sledeće avanture, do sledećeg ribolova, budite mi dobro i vidimo se. Pozdrav ljudi!